Jeste li, odnosno mislite li da ste bahati i arogantni? Ja sam onakav kakav sam. Mislite, to nije fokus. Mislite li da ste, mislite vi da ste lijepi? Mislite li vi da ste bahati? Pa to je, molim vas, to je pitanje koje je neprikladno. To je pitanje ad hominem. Ja sam onakav kakav trebam biti u svom poslu. Fokusiran na posao, znalac svog posla. Životni projekat mi je moj posao i pomoć ljudima. Ako u tome neko misli da sam arogantan i bahat, ima pravo da to misli. Da li sam arogantan i bahat pokazuju rezultati mog rada? 25 godina i ovoliki pacijenti koji sam operisao. Život koji sam posvetio drugom.